Zajednička deklaracija G20 nije nešto čime bi se trebalo ponositi, saopštilo je Ukrajinsko ministarstvo spoljnih poslova, kritikujući što se u njoj ne pominje napad Rusije na Ukrajinu. Jasno je da bi učešće ukrajinske strane na tom sastanku omogućilo učesnicima da bolje razumeju situaciju, napisao je portparol ministarstva spoljnih poslova Ukrajine Oleg Nikolenko, koji je na svom Facebook profilu objavio fotografije teksta deklaracije sa delovima koji su precrtani crvenom bojom i ispravljeni formulacijama koje odražavaju stav Kijeva da je žrtva ničim izazvane ruske agresije, prenosi Reuters. Uprkos tome što je ukrajinska strana razočarana tekstom deklaracije, Nikolenko se zahvalio ukrajinskim saveznicima koji su pokušali da unaprede poziciju Ukrajine u toj deklaraciji. Zemlje G20 su u tekstu deklaracije navele da se države moraju uzdržati od upotrebe sile u cilju zauzimanja teritorija, navodi se u saopštenju. U tekstu deklaracije ne pominje se direktno napad Rusije na Ukrajinu i rat koji još uvek traje, prenose agencije.